Što se tiče Prvomajske ulice, ona je danas završena. Praktično danas to završavamo, ostaće možda jedna ili dve šahte da se završe ti neki betonski radovi i Prvomajske ulice ili naši planovi su praktično završeni. Ono što smo mi uradili je da smo praktično u zadnjoj nedelji ili zadnjih dve nedelje u decembru krenuli da polako realizujemo i plan za 2019. U našem planu za 2019. je ulica 9 Jugovića i mi smo tamo već desetak dana prisutni, uradili nekih stotinak metara, vidjet ćemo da li možemo da radimo i sledeće nedelje, znači nama je, neću reći 31. ali do 28. decembra se radi aktivno na terenu.